Nema je, svako ovo snimamo bez veze. Uz neki lik krede bajs danas. Voli kosi bench. Možemo uz neki ovako lanac. Jorok nema. Ali nemaš... Ako ja ako znaš. Nemaju kosi bench. Pobeži. Imaju klupu. Da. Sa naslovom. Da, ali nema ono... Nema šapu. I kako sad da njega silim da mi nosi tegove? To se ne radi tako. Ajmo Vlado, ajmo Polko. Ajmo Vlado! Eto, to je kaj. Bar strong. Ajde vidimo, ajde vidimo. Ajmo. Ko će broj? Evo, Ti što ti ne brini. Ajde broj samo na svojki 10. Može. Dobro. Samo to tražiš. Može. Samo 10, 20. Može. Ajmo. Dobro, hajde. 1. Deset. 20. 30. Nije sad. Ajde stvarno brojite. Ajde, sad se bio zabrao. Ajde, Šta će biti da snimku? ne, sve 50, sve 50. 50? Da, ja bih ti normalno. Aj ti broj, ja ne brojim. Nije va. Ovo je bar četno. To je to sve. Čuvamo opet varom, ne. Što se nalazio? 60. Tako rekao mi za... Neko će da me odmeni na 100. Da, ovo je počet gore. Sjebo malo, ne. Ne mogu porasti. Aj sad upravo mi se. 70. Jeba nam je Tigona. Naravno. Nametit ćemo to. Sredit ćemo. Ajmo Vlado, ajmo Vlado. 80. Devedeset. Aj sad će prva stotka, dođite malo. Neću sada ću, evo, samo sam ti javio, pošto ja ne mogu da... Vidim naš razlog od svega. 100! Bravo. Hvala Bogu. 10, 9. Koliko sjebamo, to mora da se ispravi. Kako, ne idemo? 120. Ono sliču, to su ono što ti čuvamo na sliču. A, moj tata? Ja vidim od na sliču i... Da, pa nisam ti sastavljali da tako nek ide. To će biti dobro. I to da bi upali zato ne bi se. Kako ide fonda? 250? A to je nešto kao tricikl, ima motor od motocrossa, 60 konja, ali tricikl. Dobro mi je 130. Kuda guraš klinicu tu na betonu. 130. Kako je nešto? Ja vozim. Aj malo podrži. Aj malo vas. Ajde brate, ajde. Koliko je nagura? Koliko je nagura? Ajmo Vlado. Ajde, to nije ništa te zagrevanja, ajde. Ne, sve 130. Najstariji među nama, nema.
Najstariji stronger. To je 140. Da. Ko broji? Vedi se na mene. Prebit ću vas. Svi. 140. A neki čovjek kako mi ide na kurac, hoće tamo da radi. Radi 2 kile, radi ovako radi. Ja kažem Pešiću, pogledaj ovog majmuna šta radi. On mi čovjek gleda ovako. Što gleda da ne veši tamo? U majmunu, radi tu. Neka su ljudi istarivali. 150. Ajmo. Da onaj moj loš snimak i bojima mene bi istarano. Muzika bude bliže. Sad su to popravi. Guram 60, baš lepo. Kad ćeš da uradiš ti to? Samo govoriš 60, ne vidim, brate. Sada, brate. Nisam još. Tek spremam da ih snimam. Ko broji? Ajmo 100. Nemoj ti da brojiš. Pa ne. Proši da i ti brojiš, nemoj da brojiš, sam zamar. 165. Nagurat će on, bar 300 komada, može. Može više. Ima on snage u rezervi. Nek uradi 300 ovako lepih i boli ga dugo. 170. Ajde zjebemo. Ajde još malo, pocepat ćeš čamugu, bre! Dobre. Ajmo, bre! Ajmo se tu! Ajde Vladu. Strunga. Čamuga je pička, bre. Čamuga je još 3 uradio. Čamuga je pička. Ajde. Sad ću da ga ismemam. Radi na kiti, ovo je posljednje, brate. Stav, sad mi. 180. Ajaj, može još. A uradi koliko može, brate. Daj. Otkad Pobedit će bi, da. Ne padne ono. Ajmo. Alo, brojite vi, bre. Mani brojnje. Vojna. Samo nek Ovo je radi. 185 bilo. 190. 190. 190, ajmo. Aj treba ti još 100. Još 0 ti jedna fali, brate, ajmo. Kako treba, ne znam. Ajde, to više nisu hiljade i hiljade, to su milioni šlekova. Muskulatura više ne reaguje na šlekove, da. Ajmo još 5. Još 5 i 200, momci, ajmo sad Pocepat ćeš kanibala, bre. Još. Najveći je, brate. Kasni autogram, sjemiska. Ona šiši. Mi se potpišiš na šiši. Aj, ko radi sa mnom pored njega? 205. Ajde. Vladu. Ajde. Vladu. Ajmo svi zajedno. Ti sa desne. A mi ćemo ovdje. Ti s desne, ja ću naći. Ajmo svi da Aj, radimo. radimo njegov tempo. A ko će broj? Ne broj niko, samo ti tu. broj. 10. I ajde mi sunđi da spero, molim. Aj, broj ti svan, možeš ti svetno. Ajmo Strongor. Ajde. Prvo lepo. Znaš što Strongor, gledaj. Nisu dijabetičari, nisu gimnastičari, gledaj, da. Ajmo Vlado, vrati. 230. Ajde Vladu. Stres, da. Ajmo. Ajde 300. Ajmo Lado. Сейчас другая.
260. 260, da. Aj pa, ili dobi neko da broji. Dobre. Koliko je radio? 65, 265. 265, ajde. Ajmo, Lado! Ajmo aplauz, ajmo aplauz. Ajmo. Ovo će nas jebati crno. 270. Čebo, man. Ajmo, Vlado, brate. Ajmo, Vlado. Ajmo, cepaj će mogu bre. Pička mala. Koliko? 275. Donesite tegu 20 kila da se umori čovjek malo. Bravo, Vlado, bravo. Ja zbore si na kameru. Ajde. Cepaj. Bravo, Vlado, Vlado. Vidi ovo ko da je beba prohodala. Bravo! Osužio, bravo! Brate, ko da ja radim. Evo ko žedan ima tu, brate. Vode malo. 290. Ajmo. Snimi mu leđa, brate. Dobre. Moja. Pa da, možeš sipati vode. Ajmo. Ono više nikad. 295. Niži. Prođi. Autogram je ovdje, ajmo! To. Nema da reći ko maneken. On će da ih uredi. Ajmo, Vlado. Ajmo. 300, ajde, još, brate. Još 150. 300 je smiješno. Ajmo, još koliko možeš. Sad si počeo da Još radiš. koliko možeš. Sad si počeo da radiš, brate. Ajde. Ti snimi ga ovako sa strane, brate. Da migne. Miloše, ovako sa strane ga, brate. To je. 315. Ajde, 315, ajmo. Sad si počeo, brate. Pomogli i bolje, šta znam. 320. Ja sam morao brojanjama, ne? Na 200. Koliko si radio? 320. To. To je bi. 325. Ovo možda i da radi dobro. Znači, brate. Ajmo, Vlado. Ajmo, Vlado! Koliko je napravio? 360. 335. Aj broj jebote, normalno. Nemoj ti brojati, mani ti broja. A vidiš da niko ne pazi A to. mani broj, brate, neće niko. On 340, 30% može više. Ja radim s njim i brojim, brate. Misli o nečemu, brate, o nekim glupostima. Ajmo, spalio. 345. Adu, nešto. Znajte kako je Naomi Campbell izgubila posao. 350. 350. Ajde. Još, ajmo. S Lenom. Možeš ti to. Leno, ovo ti kvalifija. Ja. A? Border kvali. Moraju pojeti na Valentina, brate. Evo ga. Koliko radio? Mislim da vidim. 360. Ajmo, Neka si je. Aj radi ovo s njim, ja ću pratiti. Ko će da radi? Ajde radim i ja. 65. Ajmo. Na 300. Ajmo. 370, ajmo! Brate. Vidimo se. Spuđene, gdje si? Promenio, a? Jesi, brate, dobro. Brate, vidim. 375. Ajde, može. Ti imaš venčuk je bre kao. To bo. Brate.
E, pazi kamere. 380. Može još, ajde. 381, 382, 3, 4, 385. Naomi Campbell izgubila kosu. Ajde idemo muziku poslije. Ej, ništa, vijemo se, brate. 390, ajmo. Ajmo, idemo na 500. Idemo na 500, brate. Idemo na 500. Idemo na 500. Tako je. 500! Ajmo 400. Ajmo 400, Vlado, ajmo. Vladu. Ajmo, Vladu. 2, 3, 4. 400! Ajmo aplauz, brate. Ajmo. Ajmo, ja šton! Dobre, životinje. Ajmo, 405. 405, taj broj. 5, brate. 410. Može. 421, 422, 423, 424, 425. Koliko ste 425. 20? Ne. Da. Jeste, prešao si to. 430. Bravo, Vlado. Bravo, Vlada, bravo. Idemo. Ajde. Cijepaj. Sad možeš dok hoćeš. Aj, sad si se zagrijao, brate. Ajmo 500, brate, ajmo. Aj, malo da ga ovadim, brate. Ajmo, Vlado, ajmo. 4-4-0. 440. Ne možeš ovaj, ne. Uspio sam vruć. Eto što sam vruć. Što sam vruć. Ja sam nima snage da pričam. Brate, pocepao čamugu duplo, jeba mamu, još mu dao. Duplo, nego Dao mu domaći. Čale. To nema. Bar strong. Kup čamuga. Čamuga možda nam. Dobre. 4-5-0. 450, ajde, broj me Vlado opušten. Ovo će mi renderovati, brate. 455. Ajmo. Brate, 500, ja. Vlada više kad ne trebamo 300 nego 500. Sad će da časti za 500 dinara kad završi. 450, ajde, broj me Vlado opušten. Ajmo. Brate, 500, ja. Vlada više kad ne trebamo 300 nego 500. Sad će da časti za 500 dinara kad završi. Danas smo dali već 4-6-0. 460. Ajmo. Vlado! Ajmo malo podrške ovdje. Ajmo, Vlado! Koliko je uradio? 465. Ne znam za to da brojim. Dobro je. 470. Koliko Vlada možeš tako udari? Sve. Vlada čak Norisa zajebo. Dajte da čak Norisa. Radio sklekuje na zvučnom zidu, brate. Ajmo, 475. me boli, oni stignu. Ovo je žila ovdje. Da. 480. Može 480, 450, da brate. radim ruski. Vlado, sigurno, brate. Sad ovo kad probamo oko polako onda. Ajmo, cijepaj. Ajmo. Aj čutite malo, Boli baš jako. Pa sad me ne boli, ali znaš. Ono kad se baš boli, radi Koliko je na ovo? silu, znači zamisli da se Ajde. 3-8-5. Bar 3 komada. Ajmo. Treba dojačaj. Kada kad bude bio 490, tamo Ajde, Ajmo. Brojimo sa 10. Ajmo. idemo možda i preko 5. To pre! 1, 2, 3, 4, 5, 495. Ajmo sad nova godina, brate. Idemo! 495. Ćao, zdravo. 1, 6, 7, 8, 9, 5! Idemo!
na 1000! Jo, na 3 petice. Može kladi 5. 3 petice, ajmo. Brate, ako uradiš 505. uradi 577. Pazi. Evo moja pesma. Ovo je pesma, ovo je pesma. Ajmo sad, ajmo ti sad, Ajmo. čuj ti sad pesmu da čuje, brate. 10. 510, ajmo. Idemo na 7. 555. Treba mu 45. 15. Ajde, pesma, Vlado. Stepaj, brate, stepaj. Brate, krenuo je kad je bio dan. Dobre, mislim na netu, bre. Ajmo Vlado. Ne da ne prihvata momka ispod 3 petice, brate, pa ti gledaj. Ajmo svaku po jedno 20 dinara da mu kupimo čokoladice. Majki, ajmo kupimo ono, pljesku, brate. 25. Ja ulažem 40 dinara. Imam 40 Ne, Blan, ne dajem ništa po sebi. Ajmo. Ti reći da mi si najbolji član grupe, znači... 45. Treba da mu se kupi ona proteinska čokoladica. 35. 25 dinara. I on 200. E, tamo ti da mu kupiš nešto dodatno. Ja stvarno ne. 540. Ajde, brate, još. Ajde, još. Jebo, mam, uvek stanem kod kamere. Ajmo, Vlado. Stavio. 65. 60. Ajde. Alo, posljednji 10. Tamo imaš radi. Ajmo. Tamo ti je najbliže. Još iza, stani. Ajmo. Brate, ja... 50. 50. Ja mislim, možeš još, Vlado. Precizan broj, majmo. Možeš preko. Brate, možeš. Dobro. Ne treba, još 5. Jedan. Još nek bude 5. 2. 3. 4. Ajde, idemo. Ajde, još jedan, brate, još jedan. 5. Šutka. Najjači, brate. Ako možeš da podigneš. Sa 3 puta. Vlado, Za časom, brate. Evo ti ljudi. Ček, za publiku. Mi smo se raspali od brojanja. Tako. Rus! Ovični, za publiku. Opa! Bar stroj! Ajde to, To zgiboa, To zgiboa, Vlado. Ovo na YouTube ide. Brate, 10 miliona. 555!